prekini! Juče me u pola 3 molio ti dam biciklu. Ona kunem ti se u stanju. Daj mu biciklu, nek ide u teretanu. Njenu biciklu! Koji ti više voziš nego ona. Ona mene treće juče i kaže, molim te, daj mu biciklu, neka vozi u teretanu. Kunem ti se, u nju ti se kunem. A ti da joj tako vraćaš, popodne im niko ne smije popreko pogleda. Kako odam u fabriku? Jebem li ti pleme i seme? Još jednom, ja ti se kunem u sve što imam. Samo još jednom da ona pusti suzu od bilo koga od vas. Ja ne znam da će vas Bog treba spati. Zapamti, samo još jednom. I Mišku i Dari, kome god hoćeš kaži. Znači kome god hoćeš, uopšte me ne interesuje. Samo još jednom. Popodne svi super. Čim odem u fabriku svi. Drž na nju. Je tako? Je tako? Ti mi Zoran, baš nikog nema na ovom svetu. A gdje možeš baviti i oca bogatom? Gdje oni slede iz teme? Još jednom je digni ruku ili nogu na nju. Još jednom je ton povisi i udari. Od koga ćeš moći da rišuju? Od koga ćeš slomiš motku od nje? Pitam te, od koga? Od koga? Jer ti daže to moje dete, moje, to sam ja rodila i očuvala, ja! Ni otac, ni majka, ni niko, ja sam to rodila i očuvala. Krvavo, ja! Samo ja i niko više. Samo još jednom, zapamti! Kažu, ovaj Boros će slomio motku od mene. Će slomio motku od mene. Čuvaj si me! E tako. A ja molim... Neki puta ja neću treći, nego ti više trećeš. Ja da se više trećem neću. A još jednom prepodne, da me sretne pa će čkipne neko treći da plače. A ko da nema majku ima luđu od celu dubočicu zajedno. Jasno li ti je? Majku ima luđu i bestiju od celu dubočicu zajedno. I od nikoga me nije tako, i od nikog se ne plaši. Veri mi, od nikoga. A ko da nema majku ima luđu od celu dubočicu zajedno. I berljivo i pleme i steme krvalo. Popodne svi super, čim ja u fabriku, oni svi na nju drži. Imaš oci, imaš majku, imaš ujku, imaš svi. Ona nikoga nema sve mene. Nikoga. I niko više nije matiran i sučet i tepa da moje dete. Samo još jedan da mi se požali, da me trete sa suze. Samo još jedan kunem ti se u očav grob. Od nikoga me nije strah i od nikog se ne plašim. Kad je ona u pitanju. Razumeš? Znači, ona u pitanju. A se već pućiš i da se trećeš, a ne ja. Razumeš? Znači, ne ti, ne ja, ne bi svi da Ko drugi nešto zira, ja sam... Ti si glavni krivac. Ti